U posljednje četiri utakmice Pirotski radnički bez poraza. Osokoljeni vrednom pobedom protiv Trajala u Kruševcu, Beli u nedelju dočekuju neugodnu ekipu Budućnosti iz Dobanovaca. Sigurno dobar protivnik i dosta neugodan. Imaju, da kažem, onako promenljivo pozitivne rezultate. I ponavljamo se iz nedelje u nedelju, ali sigurno još jedna teška utakmica. Pričali smo, liga je dosta izjednačena, detalje odlučuju pobednika svake utakmice. Međutim, mi smo u nekoj uzlaznoj putanji, beležimo dobre rezultate i iz nedelju u nedelju se dižemo na tabeli. I najbitnija stvar da ne treba da se zadovoljimo time što smo postigli do sada, nego trebamo da gledamo utakmicu koja je pred nama i mislim da dosta stvari će zavisiti od nas samih. U Kruševcu se povredio Milošević, ostali igrači su u konkurenciji za tim. Nemanja Milošević je lakše povređen, najverovatnije nećemo moći da računamo na njega ovu utakmicu. Ostali i dalje imamo par robitih igrača, vraćamo ih u trenažni proces, tako da i utakmica ta poslednja u Kruševcu donela je određene povrede koje nisu za glavobolju, ali mislim da ćemo osim Nemanje Milošića računati u nedelju na sve ostale igrače. Utakmice bez prisustva navijača obezvredile su prednost domaćeg terena. Bez obzira na to, Radničkom je u nedelju neophodna pobjeda za prodor ka vrhu tabele. Od kad nema publike na utakmicama, mislim da prednost domaćeg terena, ne mogu da kažem da ne postoji, ali skoro da ne postoji, jer je publika ta koja je donosila dosta prevagu. Mislim da, kad smo već pomenuli to, nama naročito nedostaje, jer znamo kakva je pirotska publika, tako da s te strane nam fali kad igramo na domaćem terenu. Ja sam već jednom rekao, bodovi su neophodni na domaćem i na gostujućem terenu, tako da nekad je bitno ne izgubiti utakmicu, a sigurno da je bitno svaku utakmicu ići na pobedu. Utakmica Radnički Budućnost igra se u nedelju od 13 sati bez prisustva publike uz direktan prenos na televiziji Pirot.